One on One. Ćao, ja sam Dunja, vi gledate One on One sa mnom, naravno. I nadam se da ćete uživati u odgovorima na pitanje koje ste mi vi postavili. One on One. Prvo pitanje postavlja Mirjana 005. Hvala Bogu, pa se Mirjana 004 nije javila ovim putem, jer se njenih pitanja jako plašim. Da li si zadovoljna svojim YouTube kanalom i koji ti je cilj? Zadovoljna sam dok god pregledi rastu i dok god uspevam da ostanem zanimljiva ljudima iz videa u video, iz vloga u vlog, a cilj mi je da ovo radim još 3-4-5 godina dok se ne udam. I onda da budem čovek iz senke i da imam male blogere kojima ću da upravljam. Jana Jeftić, imaš li dečka ili forever alone? Na ovo pitanje nikad ne odgovaram zato što neke stvari treba da ostanu privatne. Katarina Popović, zašto se seliš u Ameriku? Katarina, ovo je fenomenalno pitanje. Ne selim se nigde. Volim da otputujem na 5 do 7 dana, 10 dana, maks, bilo gde na svetu, ali sedmi dan već uhvati neizdrž i hoću da idem kući i za sad se ne selim nigde. Makica sa 2A. Makice, ovo si odradila haos. Kako si uspela da se proguraš u svom poslu? Otkri nam tvoju tajnu. Nisam uspela da se proguram, ne bih ja to tako rekla. Imala sam tu sreću da počnem baš odavno, pre 6 godina i mislim da su vlogovi ono što me je bacilo u vatru i tada sam počela da gorim. Šalim se, mislim da jesu vlogovi to što me je bacilo u vatru, ali svakako i to da sam počela na vreme i da sam se ja razvijala u isto vreme kako se razvijalo i tržište i mislim da je tu uloženo mnogo rada, truda, ali da postoji faktor sreće. Ivana 079, kako ste se ti i Sara upoznale? Upoznale smo se na jednom eventu pretprošle zime. Mateja Milosavljević, šta si u znaku i podznaku? Mateja, ako si ti Škorpija, javi mi se posle. Ja sam Strelac, u podznaku sam Škorpija. Goran 9928, vidim da svi vole brojeve. Koje si plastične operacije uradila? Loliška. Anica Pavlinović, da li bi, o, još smijem prethodno pitanje. Anica Pavlinović, da li bi snimila pesmu i vratila se muzici? Bilo je par ljudi koji su i sad oko mene, koji me teraju da snim neku novu pesmu ili eventualno remix moje stare pesme Ne valjala, koju sam snimila kad sam imala 16 godina. Međutim, ja smatram da ta muzika koju ja volim prosto nije muzika koja prolazi na našem tržištu. Cajke volim ovako privatno i u kolima, ali ne znam da ih pevam, tako da taj R&B, ja bih volila da budem Beyoncé u stvari, a Srbija je mala za Beyoncé. Anesa pita, ko su ti najbolje drugarice na YouTube-u i šta misliš o Tamari Ćosić? Na YouTube-u, da ja vama kažem, nema drugarica. Na YouTube-u ima samo, znači samo je potrebno internet i video sadržaj. Šalim se, ne bih to definisala kao drugarice na YouTube. Mi se svi znamo iz posla, neko ti je draži, neko ti je manje drag. I tako da imam drugarice iz posla, ali sa kojima se družim totalno nevezano za... Ej, sam je srvi nos, znači 100% će se posvađati s nekim sa YouTube-a. Uopšte nas ne vezuje to što se bavimo istim poslom, već smo se konektovale na nekom totalno drugom levelu. O Tamari Ćosić mislim sve najbolje i smatram da je ona jedinstvena po tome što su njeni videi edukativni i ja sam prva mislila, i ja prva kada sam počela da gledam njene videe, ovako sam gledala da naučim sve pametno, a onda kad sam počela se družim s njom, toliko sam te pameti naučila da mi je dovoljno pogledam sad samo 2 minuta njenog videa jer sve ostalo već znam. Popeška ili Popeska 12, Bože me sačuvaj. Znači, ljudi su... Ljudi, da li ste normalni? Zašto kriješ s kim si u vezi i šta ti dečko kaže za YouTube? Loliška, ljudi, da li ja mogu da sačuvam svoju privatnost? Da li vi znate da me ljudi pitaju da li imam roditelje zato što ih ne pokazujem? Dakle, nisu svi rođeni za YouTube. To što sam ja odabrala ovaj posao ne znači da su drugi ljudi oko mene izabrali da budu deo toga. I ovo sam 1000 puta rekla, ali očigledno
da treba još mnogo puta da kažem, jao, geto print, sačekajte, zašto si toliko pozitivna i zgodna? Ajde, čekaj. Više sam nezgodna nego što sam zgodna, to da ti kažem odmah. Aleksa Jović 1, šta misliš o Baki Prasetu i da li ima šanse kod Sarajeva Prelepas? I sve što znamo njemu jeste da ceo YouTube i svi živi ljudi pokušavaju da ih spoje, a o tom dečku bukvalno ne znam ništa, osim da se zove Baka Prase. Aleksandra Š, ko je Dunja kada je kamera ugašena? Plači. S Bubanja, da li ste ti i Sara sestre? Ne bih sad ovo otkrivala, ali ono što ću reći, coming soon. Znači, radimo neke DNK analize, trenutno je to sad u izradi. Hvala što ste gledali. Ovo su bili moji odgovori, kojim nadam da ste zadovoljni, jer ja bolje nemam. Vidimo se uskoro. One, one, one.